Ćopa, zima obrok. Još je neko vladan. Na. Još je neko to video. Još je neko video ovde izuzetan obrok. To je jedan strašan tigar. Jedan veliki tigar je osetio da se ovde jede. I on se čuje sada kao nikad dok Ćopa slatko ruča. Ćopa je dobio obrok lagano. A tigar je taj koji osetio ovde. Mac, sad ću da ga prvo uhvatim da vidim koliko ima kilograma, bre, 18, kako je jak, koliki je to pravi tigar, vidite ga, ljudi, kako se zamaskirao, pravi tigar, Ovo je pravi tigar, ljudi, bre, vidite da je pravi, bre, sad ću da ga merim ovde, jer kažem vam da ima 18, kako jak, pravi tigar, izuzetan lepotan, vidite ga, ljudi, vidite ga. A vidite ovoga tigra, bre, odi vamo, mać, o, kako je jak, odi tigru vamo, bre, najsijači tigar, vidite ga, ljudi, tačno 18, kilograma pravi, odi vamo, jak, hoće da mi skoči na rame, vidite ga, ljudi, odi mać, ovo je pravi tigar. Odi vamo, dođi vamo, šareni, debeli tigar. Što si jak. Što si najjači mačak, ljudi, vidite kakav je. Pa vidite kakav je ovo lepota. Odi mać. Vidite. Hoće da skoči, bre, kako je jak, kako je jak tigar, bre, a neverovatan je, ljudi, neverovatan je, bre, ovaj drugi bengalac ovde, bre, ovaj jaki bengalac, ovaj izuzetni bengalac, odi mać. Vidite, vidite ovoga maloga nevaljalog. Kako mačke se popnilo ovde na... E, pa to su tigrovi. Ja, tebe. Ovo su tigrovi, bre, ovo su tigrovi, pravi, vidiš kakvi su pravi. Pravi tigrovi, ovo je bengalac i ovo je šareni, izuzetni mačkovi. Vidiš kakvi su ovo. Specijalni mačkovi, specijalni. Kako su jaki mačkovi, kako su jaki. Smem onu malu mačku. Može da uhvatiš, može. Ali polako je nosi, slobodno tamo. A ona brzo ide. Pa ona je brza. Uzije. Ovo tvoje mačkovi. Vidi kako je jaka. Neverovatna cicka. Ljudi, veliki pozdrav, Dejan Ćopa Art, veliki pozdrav, čujemo se, hvala što ovo pratite, ko ne prati, neka zaprati, subscribe-uje, lajkuje, širi dalje i to je to. Vidimo se, sledi novi video, pratite, hvala na komentarima, vidimo se, čujemo se, ostajte zdravo.